predsedavajući, mislim da je opravdana bojazan da migrantska navala na teritoriju Evrope nosi i brojne negativne posledice. I mislim da se ne možemo igrati sa bezbednosnim pretnjama koje je migrantska kriza donela Evropi. Ja bih podsjetio javnost i sve vaš, uvažene kolege narodni poslanici, da svi oni koji su vršili terorističke akte širom Evrope su migranti koji su prošli i teritorijom Republike Srbije. Dakle, stvar uopšte nije naivna i nije za šalu. I nije slučajno što je mađarski premijer Viktor Orban čitavu izbornu kampanju posvetio borbi da zadrži svoju politiku zatvaranja mađarskih granica za migrante. I u tome, verujte, uopšte nije usamljen u savremenoj Evropi. Sa njim se slažu i Poljska, i Češka, i Slovačka, i ne samo, dakle, zemlje Višegradske grupe, nego i brojne druge zemlje. I kao što znate, na svim izborima u Evropi to je jedna važna i velika tema. I sve više pobeđuju i dobijaju glasova upravo političke opcije koje upozoravaju na opasnost migrantske krize. Znači, nemojte da se igramo sa tim. 620.000 migranata je tražilo azil ili izrazilo želju da traži azil u Srbiji. Svi oni ovde mogu biti vraćeni, kako kaže kolega ministar Stefanović, direktivom Evropske unije, koja nije direktiva, nego ne znam šta je i ne znam šta u srpskom jeziku znači reč direktiva, izuzev naredba onoga ko vlada Srbijom putem kolonijalne uprave koja je ovde na vlast. Dakle, centralnog komiteta iz Brisela. Dakle, mi smatramo da migranti nisu naša tema, da mi ne treba time da se bavimo, da treba da se bavimo našim građanima, da treba da pomažemo i podržavamo naše građane i da u tom smislu pazimo da se i nama ne obije o glavu migrantska kriza kao bezbednosna pretnja broj 1 u savremenoj Evropi. Zahvaljujem, pravo na repliku.